Dobar dan, pozdravljam vas na otvaranju ski sezone na Staroj planini. Skijališta Srbije su ove godine otvorila ranije, od 12. je počela ski sezona na Staroj planini. Rade gondola, rade tri staze i na stazi ima 30 cm utabanog snega. Sistem za veštačko osnežavanje je odradio svoje i ukoliko vremenski uslovi budu zadovoljavali, dalje će raditi na zadovoljstvo svih korisnika ski centra Stara planina. Prva dva dana ski openinga besplatno je skijanje, znači ski pas ne košta ništa, a ostala dva dana je popust 70%. Razlike i dalje u cenama, znači najskuplji ski pas je i dalje na Kopaoniku, dok su Zlatibor i Stara planina u jednom. Skijališta Srbije i dalje nastavljaju svoju društvenu odgovornu funkciju, tako da će građani iz lokalnih samouprava i dalje imati kao što su imali prošle godine.